Svi moraju da znaju jezik kako treba, da znaju književnost kako treba i da znaju istoriju. Nacionalnu istoriju. I naravno, treba izvršiti veliku reviziju naše istorije koja je u velikoj meri kreirana, falsifikovana i potpuno kao takva neprihvatljiva za dalje izučavanje. Znači, u tom smislu, eto, prve stvari koje treba uraditi je revizija istorije, a drugo, promeniti školski sistem. Čak bi ja i od predškolskog vaspitanja u obdaništu decu vodila na razno razne predstave, na razno razne, razno razne događanja gde se govori o tom nacionalnom elementu, koji je suština, koji je baza. Dragi prijatelji, dobar dan. Direktno iz velikih stepa, Azije, himalajskih visina, u Srbiju, spuštena moja drugarica Vesna Pešić. Pa gde si ti, Vesna? Pa vidi, nisi me zvao bukvalno od trenutka kada sam iz velikih stepa pristigla u srpske predele. Ja sve čekam. A ima tome već nekoliko meseci. Umeđu vremenu se dogodilo tu šta i tma stvari, ne samo kod mene lično, nego i globalno. Tako da ovaj... No, o čemu dugo, da pričamo? Nismo dugo se videli. Kaže narod, piše mi, kaže, gde vam je drugarica, gde je na tebe svetlo druga, ostala negde. I samo vidiš, pojavljuje se nova kraljica Himalaja. Negde u jurti prespavala. Kako je bilo utisci? Ne, to je bilo potpuno fascinantno i to je bilo još prošle godine. Međutim, ja sam umeđu vremenu bila posle toga u Jermeniji po drugi put. A, da. Ne znam da li to znaš. Znam. I evo, možda za naše... Tamo je bila promocija knjige tvoje. Tamo je bila promocija moje knjige Zovi me Garun, jeste, roman o Jermeniji. Ja sam napisao mali prilog. Jesi, roman o Jermeniji i Jermenima. Ja sam u oktobru bila tamo i zbog toga što je ta knjiga prevedena na jermenski, objavljena u Jermeniji, i doživela tamo vrlo lepe promocije, ja sam postala počasni član Saveza pisaca Jermenije, prva među Srbima. Bravo. Tako da to mi je velika... Hvala ti, to mi je velika satisfakcija, stvarno. Posle smo negde u novembru, čini mi se, pravili ovde jedno lepo veče, srpsko-jermensko, zajedno sa ambasadom Jermenije. I mislim da je tu naš kolega Mića snimio taj događaj. To je bilo jako lepo. Govorili smo i o toj jednoj dugogodišnjoj saradnji na kulturnom nivou Srbije i Jermenije, jer prve naše knjige su štampane u jermenskoj štampariji u Beču. Kod Mehitarista, to je jermenski manastir bio koji imao štampariju, i Vuk Karadžić, i Njegoš, i Branko Radičević su svoje prve knjige štampali u jermenskoj štampariji. Tako da, ove godine, odnosno prošle, kad smo pravili taj događaj, to je bilo nekde oko 175 godina od prvih štampanih srpskih knjiga, i onda smo upriličili taj događaj, da to obeležimo sa Jermenima zajedno. Postoji ovde jedna znatna jermenska zajednica u Srbiji, to su sve moji dragi prijatelji, divni ljudi koji su ovde već dugo. Neki su se ovde i rodili od svojih predaka, jel tako, koji su još u različitim periodima vremena dolazili. I tako da, eto, obeležili smo i to, ali smo dali jedno malo svetlo Jermenije danas putem promocije te moje knjige Zovi me Garun, tako da, eto, nismo se stvarno videli jako dugo. Evo, sad koristim tu priliku da malo saznamo. Malo pre sam, kad si došao, rekao ti da ovi neoliberali u svojoj ludilu apologetike Zapada kažu na Zapadu izlazi sunce. Akademik profesor Mađar, pa ti se obila u Aziji, jel tamo zalazi sunce, šta se dešava? Pa vidi da ti kažem, to je, ja bih rekla da je to jedna dijagnoza poput ovih zoofilije, pedofilije,
Znaš, sve ovo što je protiv života, što vodi ne u razvoj, ne u nastavak, ne u taj neprekinuti lanac životni, nego zapravo prekida taj životni lanac i vodi u smrt, u iščeznuće. Dakle, tako je i konstatacija da je zapad predeo gde izlazi sunce. To svakako nije tačno. To je samo jedna od brojnih imaginarijuma koji nam se nudi, a naše je koliko ćemo u to da verujemo i da poverujemo, mislim, u to će svakako neko da poveruje, ali mene ti takvi ne interesuju. Ja bih htela da... A šta oni znaju? Šta misliš, šta oni znaju? Ma oni nemaju pojma. To. Ma oni ništa ne znaju. Vidi, čitav problem zapravo jeste u tome što ljudi imaju jako velike šupljine u znanju, a mnogi ljudi nemaju nikakvo znanje, nemaju nikakvo ni predznanje da bi mogli sebe u bilo kakvom kulturološkom smislu da nadograđaju i da bi kao takvi mogli da zauzmu određene stavove prema društvenim pojavama. Eto vidiš, to je društvena pojava, znači sunce izlazi na zapadu. Prema tome moraš da imaš stav. A ne možeš imati stav ako ne znaš. Evo ja ti iz prve ruke kažem, ja sam obišla Aziju, dobar deo Azije, sada, prošle godine sam obišla dobar deo Azije, pre toga sam bila i u Kini, bila sam i na Tajlandu i koje kuda. Znači imam jedan zaokruženi utisak o tom azijskom svetu, a pogotovo ovom koji se nalazi u centralnoj Aziji. Mogu da ti kažem da je to potpuno jedan drugačiji svet. Drugačiji u smislu svega onoga što mi znamo na osnovu nekih kratkih putovanja ili, ne znam, boravaka u zapadnoj Evropi, u Americi. Znači, to je drugi svet. Ti ne možeš taj svet da tumačiš, ti ne možeš taj svet da razumevaš, da poimaš, ukoliko nemaš makar elementarna znanja o tom svetu, o njegovoj istoriji. Ja sam bila tamo, boravila tamo, razgovarala sa ljudima, jela sa ljudima, spavala sa njima, čitave dane i noći provodila u vrlo konstruktivnim razgovorima i shvatila da taj svet postoji uporedo sa našim svetom, da kažemo ovim ovde, evropskim svetom, pa i onim svetovima koji su u Africi, u Australiji, u Americi. Dakle, nije ovo sve jedan svet koji je podlegao jednoj velikoj globalnoj laži koju nam zapadni liberali naturaju već decenijama. Dakle, svet je veoma raznolik, svet se sastoji od mnogo naroda i svaki narod u tom šarenolikom svetu ima pravo i na svoje postojanje, i na svoju istinu, i na svoju budućnost, konačno. Samo oni narodi koji nemaju znanje o tome, nemaju znanje o samima sebi, oni su jednostavno osuđeni na nestanak. To nije prvi put da se dešava u istoriji. Mnoge su civilizacije iščezle, mnoga carstva su propala, mnogi narodi su se pretopili u neke druge narode, asimilovali ili ne, ali jednostavno su iščezli sa stranica istorije i to nije ništa novo. A to se uglavnom dešava sa onim narodima koji nemaju dovoljnu svest o samima sebi. I ja zato kažem, morate imati svest o samom sebi, o svom identitetu. A kako se to postiže? Pa to se postiže znanjem i vaspitanjem. Ako nemate znanja, ako nemate vaspitanja, onda ste vi podložni kao neka glina u rukama svakog modelatora da od vas napravi ono što se njemu hoće. Dakle, svet Azije, to je jedan apsolutno fantastičan svet. Narodi koji tamo žive su veoma svesni sebe. I oni su vrlo, vrlo nepodložni bilo kakvom kreiranju uma. Jer ovo što se unazad radi, jako dugo vremena, ovo je jedna određena vrsta kreacije uma, lobotomije naroda i poništavanja naroda. Poništavanja naroda. Jer globalizam u samoj svojoj suštini i podrazumeva
da je sve isto, da je sve globalno, da je jedna religija, da je jedan jezik, da je jedna moneta, da je jedno uređenje, da nema razlika, i to je suština globalizacije. A na čijoj strani bi trebala da bude čitav profit, čitava korist od svega toga, to je druga stvar. Dakle, ljudi se ne pitaju, pa ti danas, vidi, ti danas kad putuješ po, recimo, zemljama zapadne Evrope, kad odeš u Pariz, kad odeš u Rim, odeš u London i tako redom, pa šta ti prvo pada u oči? Ja sam o tome pisala u svom prethodnom romanu koji se zove Itake. Dakle, sve je isto. Nema razlike. Sve je isto. Svuda su isti lanci iz restorana. Svuda su iste hoteli. Banke. Svuda su isti hoteli. Svuda su isti tržni centri. I ti vidiš, da si došao u jednu kloaku gde nema razlike, čak svi govore engleski, malo se čuje italijanski, malo se čuje francuski ili nemački i tako dalje, ali svi znaju engleski, znači engleski je ono, lingua franca. I sad u čitavoj toj tako postavljenoj, tako isprojektovanoj suštini sadašnjosti, ti zapravo vidiš da tu nema ničega što bi moglo da pobudi tvoje interesovanje, da li si otišao u Pariz, da li si otišao u Rim ili ne znam u Minhen, sve je to ista priča. I ta ista priča ne može, zato što je ista, ne može da daje nikakve različitosti, nikakve rezultate. Ne može da vodi u napredak. To je neko jako dobro smislio, ja tog nekog uvek volim da nazovem mračnim umom, zato što mislim da takve jezive projekcije može da ima samo mračni um. I šta je hteo time da postigne, to je već nešto drugo, ali ono što je suština, to je da u Aziji to nisam videla. Posetite prodavnicu TV Svetla na sajtu www.pokretisvetlo.com. U Aziji toga nema. I još jednu stvar ću treći. Taj kolektivni zapad, kako sada vole da ga zovu ovi naši geopolitički komentatori, analitičari, mislim da mu taj izraz vrlo dobro pristaje, kada otputuješ u bilo koji predeo tog kolektivnog zapada, od svega vrednog što ćeš videti, to će biti stvari koje su ukrali i sebi prisvojili iz nekih drugih naroda, iz nekih drugih zemalja, iz nekih drevnih civilizacija, kako bi sebi dali na značaj, kako bi zapravo sebi pripisali tuđe tekovine. Evo, tome se radi. Koliko u Londonu ima artefakata iz Linče? 30 i nešto hiljada. Ko zna koliko. Vidi, kad je profesor Miloje Vasić otkrio Vinču, to je naš prvi arheolog, školovani arheolog Miloje Vasić, 1908. godine, kada je otkrio Vinču, tada su se pojavili Englezi kao pomagači, jel da, finansijski podupirači, da se taj lokalitet istraži i tako dalje. I ajde, bilo je možda normalno pokloniti jednu do dve figurine u znak zahvalnosti, pažnje i tako dalje, ali ne poklanjati najbolje naše predmete, ne odnositi kapom i šakom. Sada u Londonskom muzeju ima jako puno toga, nije sve izloženo. Ali ono što je zastrašujuće, evo sad kad si me već podsjetio toga, reći ću ti da kad uđeš na sajtove ovih najvećih aukcijskih kuća, na primer Sotheby i tako dalje, ti ćeš tu da vidiš koliko ima predmeta iz Vinče koji se prodaju za nemale pare, od 15-20 hiljada evra pa na gore, idu razne posude, figurine i tako redom. I reći ću za tvoju informaciju da velike kuće aukcijske, kao što je Sotheby i njoj slične, nikada ne mogu da prodaju jedan predmet, da ga stave na aukciju, ukoliko taj predmet nema svog vlasnika. I ukoliko aukcijskoj kući vlasnik, njegova adresa, njegovi podaci nisu poznati.
Što će reći da se odavde iznosi šakom i kapom? I dan danas se to radi. I dan danas se to radi, iako svi kažu da mi živimo baš u uređenoj državi. Da mi živimo baš, pa to je isto kao to, da sunce izlazi na zapadu. Bioprotektori za sve vrste zračenja. www.pokretisvetlo.com. To je ta priča. I kad je kod sunca, imamo i ovo, ove nesretne ministarke spoljnih poslova Nemačke, da će Putin da promeni politiku za 360 stepeni. Oće, baš. A tih 360 stepeni je stvarno, i to iz, dolazi iz te prepotentne ekoloških stranaka. Da. Jer se to uklapa u taj debilizam zombirani? Pa naravno da se uklapa. Političkih idiota. Meni je to sve jako smešno. Rusija nijedan rat u istoriji svoje izgubila nije. Rusi ratuju, oni imaju svoju strategiju ratovanja. Vidim da ovih dana Kina veoma podržava Rusiju u svakom smislu i vidim da to kolektivnom ludilu Zapada nikako ne odgovara. Znači, mi vidimo kako sada u Poljskoj je to već odavno odrađeno, je li tako, kako sad Moldavija ulazi u igru, Rumunija i Bugarska i tako da, kako se pregrupišu tamo NATO ove snage i tako dalje. Međutim, Zapad uvijek igra pokvareno, igra podlo. Mi smo prvi eksperiment je napravljen 90. godina sa nama, je li tako? Pa mi to najbolje znamo. Sada, međutim, ova užasna trka u naoružanju i u novim vrstama oružja i tako dalje, šta govori? Pa govori da je sada Zapad verovatno na jednoj, neću čak da kažem ni prekretnici, nego prosto je pitanje trenutka, a Rusi su to dobro ukapirali, da upotrebe i biološko oružje. Znači, mislim da je to pitanje trenutka, zaista. Jer šta radi nacistički um? Nacistički um se ne zadovoljava da bude poražen, nego želi da uništi sve ono gde je do juče obitavao, bio i na šta je polagao izvesno pravo, i kada mora da se povuče, on želi da razori sve. Želi da tu zemlju uništi do kraja, ako treba i biološkim oružjem. Međutim, ipak mi smo na neki način, kako bih rekla, moj tata je vrlo često govorio, kada je bilo ono 90. godina, doba raspada Jugoslavije i tako dalje, budući da je živao u Italiji, kada su mu prijatelji govorili, pa vi dolazite iz zemlje gde se događaju interesantna vremena, moj tata je govorio, odgovarao na to, da Bog da vi živeli u interesantnim vremenima. I evo, sada smo svi na neki način došli u situaciju da živimo u takvim vremenima. I više od toga, čini mi se da su ovo vremena u kojima će doista sudbina sveta biti apsolutno drugačija kada se ovaj sukob u Ukrajini bude završio. Da li će tome biti kraj ili će se nastaviti dalje, to ćemo videti, ali ono što je bitno za mene lično, to je da ja verujem u rusku snagu i verujem u to da ipak postoji jedna Božja ravnoteža na ovom svetu, inače bismo odavna nestali. Vlada narodnog spasa za spas Srbije. Jedini način da se spasimo iz tragedije koju su nam nametnuli. Fukuyama je rekao kraj istorije, ali izgleda da je to ogromna greška. Evo, gleda kako se to sve menja. Ne, kraj istorije svakako ne, ali ovakve slike sveta svakako da. Novi svet se rađa. Tako je. E sad, ono što smo mi centralno mesto postavili, što ćemo najaviti, to je naša zajednička ideja, prvenstveno to tvoja, mi se radujemo tome, da se nastavi opismenjavanje građana Srbije. Tako je. O našoj drevnoj civilizaciji ti si predložila šta konkretno? Pa vidi ovako, predložila sam da napravim jednu seriju, to možemo da nazvamo i predavanjima, da napravimo jednu seriju predavanja o Vinči. To može biti jedna serija od nekoliko epizoda, jedno
7-8 i da svaka od tih epizoda, naravno da ta prva bude jedno uvodno poglavlje gde ćemo objasniti šta je to Vinča, zbog čega je to jedna nas civilizacija, da kažemo uopšteno gde, kada i kako se vinčanska civilizacija razvijala, postojala, od kada do kada, da kažemo osnovne stvari. A da onda epizodu po epizodu posvetimo određenim važnim segmentima u trajanju te civilizacije, kao što je recimo njihova arhitektura, jer Vinčanci su imali kuće na nivou današnje najsavremenije ekološke kuće. Pa onda da kažemo šta su jeli, šta su pili, kako su se odevali. Dakle, to su prvi, rudari, odnosno obrada metala počinje ovde u Vinči i tako redom. Da kažemo najinteresantnije podatke iz života Vinče i da poslednje poglavlje naravno uvrhunimo onim čime je vinčanska civilizacija i dostigla svoj najveći domet, a to su znakovi iz Vinče ili vinčansko pismo, i da time zapravo pružimo našim gledalcima na uvid jednu priču koju svakako treba da znaju, jer to je priča onoga što mi baštinimo, onoga što je ostalo kao jedna kulturna zaostavština jednog dugo trajućeg sveta koji obitava na ovim prostorima. A njihovi naslednici, to smo mi, današnji Srbi. Bravo. I samo da ti kažem... Kako naslov, kako se ceniju? Upravo hoću da ti kažem, to je, naslov će biti nad civilizacija, a zašto? Tu ideju dao mi je jedan mladi istraživač Vinče, koji priprema jednu knjigu za koju sam predložila da se zove Nadcivilizacija Vinča. A zašto je nadcivilizacija? Mi u našem znanju, dosadašnjem poimanju civilizacija i predistorije i istorije, nikada nismo imali takav jedan presedan da je postojala jedna takva civilizacija koja se 2000 godina razvijala u miru, bez sukoba, pljačke, otimačine, rata i svega sličnog. Dakle, tako jedna miroljubiva civilizacija apsolutno zaslužuje da bude nadcivilizacija. I ovom prilikom želim da se zahvalim tom divnom mladom čoveku, koga ću ti dovesti uskoro, čim njegova knjiga bude izašla, koji mi je dao ideju i prvi upotrebio i uveo termin nadcivilizacija. Sviđam. Tako da, eto, ja predlažem i da se naše priče o Vinči nazovu Nadcivilizacija Vinča. Bravo. Evo, najavljujemo ovom emisijom, tako će biti, ničega neka bude tako i naslov, ako se slažeš. Apsolutno. To će biti serija od 7-8 emisija. Tako je. Ko obrazovno karaktera, da jednostavno ljudi... Obrazovno, informativnog i tako dalje, jer ja smatram da svi koji baštinimo i živimo na ovim teritorijama, treba da znamo šta se ovde nekada dešavalo da bi upotpunili saznanje o sopstvenom identitetu. Jer identitet, to je najvažnije. Tako je. Košnice Anastasija za proizvodnju najboljeg prirodnog meda. www.pokretisvetlo.com. Za kraj, jedno pitanje, pa da posle te serije otvorimo novu seriju. Ajde. Ajde, znači ti si moja drugarica. Mi ćemo ekonomisti i financijeri srediti financije. I to vrlo brzo. Ali šta ćemo sa kulturom koja, čemu financije, čemu budžeti, čemu sve ako mi nemamo kulturu? Taj deo sa kulturom će najteže da ide, i duhovnim preobražajem i kulturom, i onda bi sa tobom razgovarao na tu temu o kulturnom preporodu. Ili ne možemo bez kulture? Ne može, naravno. Vidi, to me sad podsjeća na, ja mislim da je Winston Churchill... Jeste. Rekao onu čuvenu rečenicu kad su rešavali budžet za rat i tako dalje, pa najveći deo budžeta treba da ide u vojsku i tako dalje, a on je rekao, ne, gospodo drugovi, na kulturu, jer šta će nam i da dobijemo rat i sve ostalo ako kulture nema. Dakle, ništa nam ne treba, ni mostovi, ni pruge, ni fabrike, ni ne znam šta nam nije potrebno u tolikoj meri ukoliko ne znamo za sebe. A ne znamo za sebe ako ne znamo ništa. A ne znamo ništa ako nemamo kulturu, jel tako? Prema tome, smatram da je kultura osnovna
osnovna, bazična stvar svakog naroda. Sve ostalo se može nadograditi, izgraditi i postići, ali ako kulture nema, onda i tog naroda nema. Da li možemo u tom serijalu da idemo na onu operativu kulture, u smislu šta bi se radilo da sutra mi predlažemo vladu narodnog spasa i u ti četiri ministarstva mi znamo šta bi radili. Ali šta bi radili recimo u ministarstvu prosvete, nauke i kulture koje bi trebalo da bude jedno ministarstvo? Pa da se sada baziramo na kulturu i da ti dovodiš pro ti da izneseš svoje ideje i onda dotvorimo za ljude sa idejama šta to treba u kulturi uraditi, jer ja mislim da smo mi tu daleko, daleko izgubili. Pa prvo vidi, prvo od osnovnog obrazovanja svakodnevno predmeti iz bazičnih kulturnih stvari, dakle jezik, književnost, istorija. To je najvažnije. Šta će njemu, nekome tamo, hemija, biologija ili ne znam šta, naravno, treba da ima osnove. Naravno, treba da ima osnove. I onaj ko će da se bavi, to je druga stvar. Tako je, ali šta će, ali svi moraju da znaju jezik kako treba, da znaju književnost kako treba i da znaju nacionalnu istoriju. I naravno, treba izvršiti veliku reviziju naše istorije koja je u velikoj meri kreirana, falsifikovana i potpuno kao takva neprihvatljiva za dalje izučavanje. Znači, u tom smislu, eto, prve stvari koje treba uraditi je revizija istorije, a drugo, promeniti školski sistem. Čak bi ja i od predškolskog vaspitanja u obdaništu decu vodila na razno razne predstave, na razno razne događanja gde se govori o tom nacionalnom elementu, koji je suština, koji je baza. Dakle, to je... I naravno, ovde sa druge strane, jer kultura je jedno široko polje, kada su u pitanju umetnici, kada je u pitanju film, pozorište i toga, pa mi nemamo ni jedan film, čoveč. Evo, mi smo pre dve godine imali prvi film o Jasenovcu. Ti to možeš da veruješ? Užas. Prvi film o Jasenovcu. Znači, mi nemamo ni jedan film o našim epskim junacima, o Kraljeviću, Marku. Svetom Savi. O Svetom, ma nemamo ništa, bilo je nekih pokušaja, nekih serija i tako dalje, ali to je toliko malo u ovom moru budalaština koje se snimaju, za koje se odvaja budžet i tako redom. Pozorišne predstave, sve to, dakle sve je to jedan veliki koncept koji podrazumeva kulturno uzdizanje jednog sveta koji ne želi da nestane sa granica istorije, ali tako, ne želi. Možda smo mi sada na granici da nestanemo. Doista jesmo. Ako ti uzmeš i vidiš koliko ljudi dnevno i noćno provede ispred malih ekrana gledajući reality show, Zvezde Granda, ne znam kako se zovu još te neke emisije koje su potpuno ono, znaš, zatupljivanje, zamagljivanje i tako je. I znaju sve o tim protagonistima tamo i njihove pesme, znaju na pameti šta je bilo u zadruzi, ko se posvađao, znaš. A koliko ljudi malo, prođi knez Mihajlovom, pita ih, izvinite, ko je bio Milutin Milanković ili tako, pojma nemaju. E, da se to ne bi dogodilo, znači, potrebno je početi iz početka. Bravo. Početi iz početka i sve ovu jednu ogromnu, jedan široki spektar, ovu gamu ovih stvari koje sam ti nabrojala, počevši od predmeta koji se uče, pa sve nadalje, dakle, potpuno promeniti. To možemo da radimo u drugom serijalu o kulturi. Zašto da ne? I da ti napraviš recimo spisak, pa ćemo na izmenično ili zajedno da je vodimo. Vrlo rado. Da napraviš spisak 7-8 ljudi koji su stvarno kompetentni iz kulture, ne ovi koji su... Vrlo rado. Eto. Pa vidi, ja te kompetentne zovem klompetentni. Da. Bravo. Ili ima još nešto što bi te... Ne, nema ništa. Dovoljno je za... Dovoljno. Znači, dragi gledoci, najavljujemo prvi serijal. I ja jedva čekam da gledam, da sad tamo sednem iza Mićoge i da slušamo Vesnu. Hvala ti što si gostovala. Hvala tebi. Gledajte TV Svetlo.